ćemo malo da čitamo novine. Pošto mi nema gosta, nešto izgleda je neka opasna gužva u saobraćaju. Znate kako je to u Beogradu, čim padne neka kišica. Tu su kolone automobila. Dobro je samo da smo mi živi i zdravi. Kad god dođe, dobrodošao. Ja neću da se ljutim. A ja ću malo vama da čitam novine. A i sebi, Boga. E, ovo je tema koja je velika afera. A mislim da se ne odnosi sad samo trenutno. Ajde, trenutno je ova vlast aktuelna, pa pričamo o tome. A mislim da se o tim crnim fondovima, da su ti crni fondovi stvarani i ranije. A sad to nekako isplivalo, pa je vidljivo. Jeli? A uvek nam je ono što je aktuelno, što je ovde i sada, to nas uvek žulja i tišti. Kaže ovako, bivši naprednjak otkriva, znam mnoge kojima SNS uzima pare. Meni ne uzima. General Momir Stojanović, bivši poslanik Srpske napredne stranke, kaže da je tačno da ljudi koji su zaposleni preko stranke deo novca moraju da odvajaju za funkcionisanje partije. SNS ima toliko para da je u stanju da kupuje poslanike, odbornike, medije, ma sve, kaže general Stojanović. Kaže ovako, poslanica Tatjana Macura, poslanica ovog pokreta Dosta je bilo, o stranačkom pranju para. Uplaćuju svi, naprednjaci su zelenaši. Tokove novca SNS pratila je poslanica DJB Tatjana Macura, koja je za Kurir potvrdila da se crni fond SNS zaista puni po opisanim šemama. Izvlačenje novca iz budžeta intenzivira se tokom kampanja, a u suštini nikad ne prestaje. Među uplatiocima su i korisnici socijalne pomoći i nezaposlena lica. Ti imaju najviše para, ti nezaposleni i korisnici socijalne pomoći izgleda. Postoje i mesta u kojima je jedna osoba uplatila istovremeno nekoliko uplatnica s različitim imenima uplatilaca. Kada bi se državni organi mogli, kada bi se državni organi ovim samo malo pozabavili, mogli bi da potvrde zloupotrebe i to samo upoređivanjem potpisa na uplatnicama i proverom vremena uplate. Uplaćuju funkcioneri SNS, narodni poslanici, direktori javnih preduzeća, kao i članovi njihovih porodica. To je upravo to zelenašenje, odnosno cena koju moraju da plate iz zahvalnosti što se nalaze na tim pozicijama, naglašava Macura i dodaje, partijski poslušnici se postavljaju na radna mesta, ponekad nisu ni u obavezi da dođu na posao, ali su u obavezi da jedan deo primanja vrate u stranku. I tako imamo zloupotrebu budžetskih sredstava tokom čitave godine, godinama već. I da vidimo šta kaže ovaj glavni tekst. Kaže da Srpska napredna stranka zgrće milione preko zapošljavanja stranačkih kadrova, koji onda zbog zahvalnosti moraju da deo novca vrate stranci u kešu, potvrđuju i bivši naprednjaci i objašnjavaju da postoje razrađena, šema i sistem kako se to radi. Prema gruboj računici, preko više od 100.000 aktivista koje je zaposlio SNS od 2012. mesečno u crne fondove slije se i do 2 miliona evra. Momir Stojanović, bivši funkcioner Srpske napredne stranke, praktično je potvrdio naša saznanja. Članovi stranke koji su preko partijske knjižice dobili posao moraju mesečno da uplaćuju novac za funkcionisanje stranke. Dok sam bio u SNS-u, svi koji su zaposleni preko partijske knjižice morali su da odvajaju deo plate za funkcionisanje stranke. Poslanici, odbornici, članovi upravnih i nadzornih odbora, funkcioneri u javnim i državnim preduzećima itd. U takve stvari nikada nisam bio uključen, niti sam deo svoje zarade davao za stranku. Mene takve stvari nisu smeli da pitaju, ja sam general, kaže Stojanović, bivši direktor Vojno-bezbednosne agencije u razgovoru za Kurir. On navodi da je stranka taj novac koristila za finansiranje stranke. Evidentno je da SNS raspolaže velikom svotom novca. Prvi put imate političku opciju u Srbiji
koja je u stanju da kupuje poslanike, odbornike, opozicione lidere, medije. SNS ima toliko novca da može da kupi sve. Prema mojim informacijama, kada su ušli u prostorije u starom Merkatoru, oni su zakup, odnosno kiriju, plaćali 8.200 evra mesečno. To je ogromna svota za bilo koju stranku. Tada sam posumnjao da iza SNS stoji neki moćnik, navodi ovaj bivši poslanik sa liste SNS. On podsjeća i na situaciju s prošlih predsjedničkih izbora, kada je obelodanjeno da je određeni broj ljudi uplatio SNS identične donacije po 40.000 dinara, a među uplatiocima je bilo čak i korisnika socijalne pomoći. Te uplate od po 40.000 dinara za izbore, to je čisto pranje para, kaže Stojanović, i dodaje da u SNS vlada partokratija do koske i da Nacionalna služba za zapošljavanje i nije potrebna jer spiskove za zapošljavanje prave odbori Srpske napredne stranke. Da čujemo šta kažete vi. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Dobar dan, Saša je telefon. Dobar dan, Saša. Pa bre, Femiću, kad ovako gost malo zakasni, možeš mene slobodno pozoveš, teme o kojima možemo da pričamo su... Vi imate otvoren poziv da dođete u studio. E, dobro, bit će mi drago da se to i realizuje. Evo ako za početak da vam nešto kažem. Recite. Ovoj mafijašu koji traje u Srbiji, to je očigledno. Evo sad ću da vam kažem jedan najočitiji primjer ovog vazduhoplova koji je postao direktor koridora. Pa čovjek toliku platu ima da jednostavno on dođe Vučiću svaki mjesec, on mu dođe neki procenat. To se koferi unose tamo bre kod njega u predstavništvo, razumete? Evo i vazduhoplov, pa evo ga ovaj Gašić, ovaj ministar, ovaj direktor sada bije, pardon. To su kumovske rođačke veze, to pa oni dođu procenat Vučiću za te položaje na koje jesu. Pa vidite sad ovog zaštitnika građana, ovu karikaturu, ovog smešnog lika. A dobro, je simpatičan je. Pa jeste simpatičan je za sprdnju neki, za neki crtani film. Pa dobro. Koga će bre taj da zaštiti, mislim, stvarno? Pa, kažu ljudi, čuo sam da već komentarišu da on nije zaštitnik građana, nego kaže zaštitnik od građana. Jeste zaštitnik od građana, baš to čuo sam i ja to, ali sam zaboravio tu sentencu. Ali pazite, znači, čovjek bre studirao 13 godina, pa te sumnje u magistrature, pa ovo, pa ono. Pa to su ljudi, znači, koji su tu dovedeni da oni to lepo pljačkaju, da onoj stranoj plaćenici Ani Brnabić i Vučiću omoguće da oni realizuju te programe svoje, programske šeme, gde ćemo mi da konačno... Pa mi smo robovi, bre, Femiću, ej, čoveče. Pa evo ti ovako, gledaj ovako. Na Đerdap, na granični prelaz Đerdap. Ako dođe NATO kamion United States of America, on je ološ. Onaj naš starinih jadan, on samo uzme onaj papir koji mu oni daju, vozilo je blindirano, on pogleda na onaj papir, popase priču šta piše na onom papiru. Taj NATO kamion prođe celu Srbiju, niko ne sme da ga zaustavi, izađe na Batrovce, da cariniku onaj papir, on je opet popuša ono što piše na papiru i uđe u Hrvatsku. Znači, ona roba koja piše u kamionu i ono što je realno stvarno u kamionu, nema veze s mozgom. Jesmo li robovi? Jesmo li, kako se zove, okupirani? Jesmo, Femiću, znači, to je očigledno. Jesmo, a meni nekako, kad vidiš, ono neki strani okupiraju, pa to stalno je nešto bilo, navikli smo mi na to. Pa, brate, mili, okupiraju nas i ovi naši stalno. Ma, to da, oni su pomoćnici tu, ali gledaj ovako, znači, oni ceo ovaj Balkan rekontrolišu iz one baze Bonstil u Rošecu. To je najveća vojna baza američka van granica Amerike. Jer to govori nešto. Govori, brate mili. Budemo li mi malo ovdje više talasali po ostatku Srbije, op, eto, to je to. Zapim i smeta ovaj centar u Nišu, ovaj ruski, razumeš? Da. To je sukob interesa, razumeš? Pazi ovako, kako oni razmišljaju, aha, Rusi su tamo, tamo su Srbi, ovdje smo mi i ovdje Šiptari. Tenzija oko nas non stop postoji, a mi haramo, pljačkamo ovaj narod tu između koji živi i to je to. A vidi, sve je to tako, ali
Takvo stanje odgovara i našim vladajućim elitama. Znaš, kad su neke tenzije podignute, kad je zategnuto, onda se pravi ta nacionalna kohezija, ljudi se zbližavaju, uvek imate spoljnog neprijatelja, pa pričate o tome, pa moramo da budemo jedinstveni. Znate ono, kada je Kojadinović rekao, pitate za pare, a Hilandar gori, uvek ima nešto preče da vam se baci pesak u oči. Evo, malo pre smo spomenuli generala Momira Stojanovića, kog ja izuzetno cenim, poštujem, poznajem ga lično, čovjek živi u Nišu dole. I sad kad je ono kao ušlo neko oružje iz pravca Albanije na Kosovo, on čovjek kao bezbednjak, stari, prevejan, jer tako, on poznaje i dalje sve te vojne strukture, sve te, kako se zove, načelnike sektora. Ima više sektora prema ulazu. I on pozove i kaže, gdje bre ljudi to ušlo oružje, zove jednog, drugog, trećeg. Ova vojna lica mu kažu, ma kakvo oružje, nigde ništa nije ušlo, to je bilo samo na televiziji, razumiš? Znači, mi moramo RTS, Pink, Happy i te televizije, to mora da se oslobodi sve kako bi narod znao za tu sprnju koja se dešava. Znači, to je strašno. Dobro, Saša, hvala što si se javio. Ja kažem, evo, možeš i da dođeš u emisiju. Molim lepo, evo, znači, bit ćemo u kontaktu sa redakcijom, pa što da ne, što da ne. Važi. Važi, Femiću, prijatno. Prijatno, pozdrav. Hvala što nas pratiš. Dobro, da vidimo, je li imamo još nekoga na liniji? Ajde da vidimo mi da završimo sa ovom temicom. Šta kaže dalje general Stojanović? Kaže, nacionalna služba za zapošljavanje nije potrebna jer spiskove za zapošljavanje prave odbori Srpske napredne stranke. Pa sad njegov citat. To je javna tajna i to se ne odnosi samo na javnu službu. Naprimjer, investitor dođe da otvori fabriku u gradu u kome je na vlasti Srpska napredna stranka, ljudi masovno počnu se učlanjuju taj odbor i već sljedećeg trenutka odbor pravi listu ljudi koji treba da se zaposle. Gotovo svi spiskovi za zapošljavanje u Srbiji u javnim preduzećima i kod stranih investitora prolaze kroz opštinske odbore SNS. Ti odbori su danas biroji za zapošljavanje i kadrovske komisije, kaže ovaj bivši naprednjak. Stojanović ističe i da je zakon o finansiranju političkih stranaka samo mrtvo slovo na papiru i da nadležni pre svega poreska uprava treba da se pozabave njihovim poslovanjem. Podsjetimo, Kurir je otvorio aferu Crni fond i otkrio da oko 100.000 ljudi koje je SNS zaposlio u državnoj službi na ime zahvalnosti stranci mora da da 10% od plate kao jednu celu platu godišnje. Tako SNS državnim novcem provučenim kroz stranački fond finansira stranačke aktivnosti, izborne kampanje, stranačku vojsku, internet podršku. Izvolite, šta kažete vi na ovu vruću temu? U programu ste. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Molim vas, ne želim da pričam o ovome jer smatram da nije tačno, ali bih htjela, ja sam Hercegovka. Recite. Još dok je Tito bio živ, kad su kazali da je 50 porodica pobjeglo iz Albanije i dali im kuće i zemljištu, da im je jezero dopušteno da ide u Srbiju. Znači, na Kosovu već tada počinje. Znam se prebjeći iz Albanije, onda nije mogao golub da prebjegne, ni zec. Naravno, to je u vrijeme režima Envera Hodže, jeli? U vrijeme režima Tita. Jer Tito je dozvolio da im se daju kuće i sve. Da, da. To je jedna stvar. Druga stvar, 5. oktobar je napravio veliki nered, krađe i ko je tu bio. Da li je onaj Joe dobio ono što je uradio? Nije. A ja sam bila na mirnim Miloševićevim demonstrancijama gdje je bilo 550.000 ljudi. To su bili stari i fini ljudi. Nikad nismo napravili ni jedan onaj kiks. I nemojte, molim vas, dokraćati, ja ne plaćam članarno SNS-u, ali glasam uvijek za njih. Svaka čast, gospođo, mi podržavamo sve što se dešava na izborima redovnim putem. Dakle, papir, olovka, glasanje, recite. Ništa, ja kad vidim Sašu Jankovića, kao da vidim lisicu. Po licu vidite čovjeka na koga liči.
A tako isto Vuka Jeremića i ostale. Ja kao primitivan, nisam primitivna, imam školu, ali tako ih vidim. I nemojte mi pričati, nemojte protiv Srbije, ja nisam Srpkinja. Ko priča protiv Srbije, gospođo? Ja ovdje plaćam porez, živim, glasam, ja volim Srbiju, nemam drugu zemlju. Nego dosta vas Srba i to je sramota od vas. Što od nas, gospođo? Evo, ja vas uključim, ovo što ode, gospođa, baš sam htio da razgovaram s njom. Mnogo mi se svidjelo ovo, kaže Saša Janković, liči na lisicu. Za Vuka Jeremića nije rekla na koga liči, ali rekla isto da joj se ne sviđa. Vuka Jeremića su zvali Sunđer Bob, kao podsjećao ih na tog crtanog lika. A htio sam samo da je pitam na koga je podsjeća, na primjer, kada tako dobro analizira fizionomiju, ako može da se javi, da kaže na koga je podsjeća, na primjer, poslanik Srpske napredne stranke Aleksandar Martinović, eto, jedan od onako najaktivnijih poslanika. Jeste. On je sam za sebe rekao da je najveći politički magarac. Pa ako je sam rekao, što bismo mi čoveku protivno njegovoj želji, a i liči pomalo, jeli? Kaže, profesorka FPN govori o urušavanju sistema, Snježana Milivojević. Nemam još ovoga gosta, jeli? Ali nema veze, vidi, i ako dođe, nemojte odmah da ga pustite, imam svašta da pričam sad. Sad ima ko Anđus da krenem. Dobro, imamo nekoga na vezi. Izvolite. Dobar dan. Nebojša, gospodine Semiću. Nebojša iz Bora, jel tako Nebojša? Nebojša iz Bora, tako. Kako vas dobro pamtim. Nebojša, mom gostu se ohladila kafa. Evo, hladi se kafa, šteta. Pa neka uđi, nema problema, šta da radi. Pa neka ga, bož. Piše, ja volim s vama da pričam. Ja, znači šta koga bi nema, bez njega se može. Jedino šta bi vas zamolio sad u ovom momentu. Popi. Zamolio bi vas u ovom momentu da nikog ne uključujete ko neće da se predstavi. To što oni imaju strah od vlasti da se predstave, a ovamo kritikuju sve i svakoga bez veze, nemam pojma šta rade, to je nešto nevjerovatno. Ali molim vas da se svi predstave. Ko ima strah ne mora ni da se uključuje. Oni ko ima strah ima i gaće, jo? Kažete? Ništa, nešto ja ovamo pričam sa kamerama. Nema veze, dupe žvaći gaće, u redu je, sve u redu. Šta sam teo da vam kažem još? Znate šta? Ne može niko da kritikuje ni Tita, ni ovo. Ona je rekla da je Hercegovka. Je tako? Jeste. Pa šta to znači? Pa i ti si došao, brate mili, na ove prostore i sad mi nešto pričaš, neku priču. Ovi koji su rođeni ovde, oni nemaju pravo glasa, malte ne. Ovde su uvozi... Ima, Boga mi, svi glasaju. Ovde se uvoze neki stranci. Sad će da uvede vjerovatno i ove, da i oni glasaju, ove izbjeglice, crnomanjasti ovi malo, ne znam kako da ih nazovem. Nebojša, Boga mi da vam kažem, eto, Slobodan Milošević je rodom iz Lijeve Rijeke, dakle, poreklom bar Crnogorac, Srbin iz Crne Gore, jeli? Boris Tadić tamo negdje iz Pive. Slušajte, ja nikog ne priznajem ko nije rođen u Srbiji. Ne, pa evo nisam ja rođen u Srbiji. Ja te ljude ne poznajem. Oni nama nameću neke njihova... Toma je rođen, Toma Nikolić je rođen u Srbiji. I svaka mu čast, on kad je otišao, vidite ovo, svi su oni nekako išli, odu sa mandata, a Toma kad je završio, jedini on napravio crkvu od 1 000 000 evra. Nije važno odakle mu pare, važno je da je on napravio crkvu. Da vam kažem... A Šumadinac pravi, to je domaćin. Svaka mu čast za taj lopovluk. On se bavio nekim tradicionalnim našim nekim vojskovođama i vojvodama tamo i gradio je. I napravio je, ukrao je do duše, ali oni su krali verovatno, nisu mogli oni od svojih para ništa da napravi. Ali Nebojša, ako vi nešto napravite i na kraju svega toga napravite crkvu, to je bogougodno delo, sve ovo pre toga što ste pravili, to vam je oprošteno. To tako ide, valjda. Pa ja mislim da tako, jer mi smo oprostili našim predsima sve što su radili. Bili su tu i vojvode, i zlotvori, svakakvi su bili. Tako da je to je to. Evo, mi naše političare i funkcionere čak sad na ikonama imamo. Ja mislim, nisam siguran, ne bih da slažem,
Mada mi ne bi bio prvi put. Svi ljudi pomalo nekad nešto. Ne znam da li Toma ima, da se Toma nalazi na nekoj ikoni. Mislim da još nije negde. Ali recimo Bata Gašić, Bata Gašić se već nalazi na jednoj od ikona. Oni će da se nađu na ikonama kad umru. Kad umru, tači da se nađu na ikonama. Znači. Neka ih oni, nek su oni živi i zdravi. Pa nek su još, živi kog hoće, nego more jedan put da odu u pizdu materinu. Znači. Hvala. Hvala Nebojša. Hvala Nebojša. Molim, prijetno. Dobar je ovaj Nebojša, čoveče. Saša iz Kladova, Nebojša iz Bora, jeli? Moram da ih zovem u emisiju da dođu jedna. Svašta uvek imaju svašta da kažu, a zanimljivi su ljudi. Ljudi iz naroda, vidi se. E, da vidimo šta kaže profesorka Snežana Milivojević. E, profesorka Milivojević mi je predavala na fakultetu. Jedna divna žena, stvarno divna predavanja. Mislim da je predavala predmet, javno mnjenje se zvalo. Kaže Snežana Milivojević, profesorka Fakulteta političkih nauka, kaže da je Srbija duboko zagazila u proces stvaranja novog autokrate i poretka u kojem se urušava svaki kritički oslonac. Upitano o aferi sa nepostojećim autorima tekstova u politici i odgovoru kolegijuma, Milivojevićeva je ocenila da je posredi pokušaj zataškavanja i izbjegavanja odgovornosti za jedan megaskandal. Potpuno je neočekivano da se politika stavi na čelo mizoginog pokreta, a da s druge strane sebi dozvoli ovakve strašne profesionalne propuste i da onda za to nalazi opravdanje ili pokušava da skrene razgovor u drugom pravcu, objasnila je Milivojevićeva u izjavi za Radio Slobodna Evropa. Skandali. Prema njenim rečima, politika verovatno svaku generaciju zaduži jednim takvim strašnim skandalom, budući da je reč o nacionalnoj instituciji. Jaka nacionalna institucija. Niste vi kao dragulj srpskog novinarstva objavljuje tekstove nepostojećih ljudi. Pa ljudi, ja sam isto nekad bio neki glavni urednik, pa ja bi ostavku podneo odmah, bre čoveče, doviđenja, jeli? Dobar dan, šta imate vi da kažete na sve ovo što smo rekli? Dobar dan. Izvolite. Ovde je Manasijević Miroslava iz Beograda. Drago mi je, Miroslava, izvolite. E, ovako, da vam kažem. Ja politiku pratim, znači, od 90. Kad dobro. Je Vučić još bio poslanik sa ovim Šešeljom, pa sve nadalje. Znači, sve to znam. Obično sam žena domaćica, 65 godina imam. Sad kad su bili izbori, posle izbora, nigde niste mogli da nađete, kad su bile one protesti, na ni jednoj televiziji, da smo ja i muž tražili preko kompjutera, ali obični ljudi nemaju pojma, što sam i ja nemam pojma da nije muža da gledam. I to malo, i to su ugušili, pokrali izbore. To je najveći hoštapler Vučić. Sinoć sam ga gledala, uopšte ga ne gledam, ali rekao da čujem šta laže. A šta je rekao sinoć? Ja, nisu mi dali nešto da gledam. Ma samo je kukao na ovog Jankovića, na Tadića, na Jeremića. A što je na njih kukao kad ih je počistio na izborima? Šta oni mogu da mu rade? Kako čovek može da kuka, kaže, dobio je 50 i nešto odsto podrške na izborima, a Saša Janković dobio 16, to najviše od opozicionara. I što bi on kukao na njih? Šta mu oni rade? Ma, lopov, on je sve to pokrao. A slušajte, da li je bila jedna televizija da izveštava? Da li je bio duel s nekim? To je totalitarna vlast. On je sve zakupirao. Drugo, pratila sam onog Anđusa. On je bio na Kopernikusu. I govorio je nešto protiv. Preko ovog će da uhapse, smem glavu da sečem. Ja slučajno uključim, oni ga hapse. Pa to su mu sve namestili. I drugo, ova televizija je bila Bašanovićeva. Još je Bašanovićeva. Jeste, Zoran Bašanović, koji je bio zajedno sa ovim hoštaplerom Mitrovićem, koja vlast dođe on s njim, zajedno su bili. I onaj afera, onaj odvratnik, u njega bi prvo streljala kad bi videla. Molim vas, nemojte sa streljanjem, gospođo. Sve možete da kažete, ali te stvari, ja to ne volim. Neću Vučića. Onda ovaj Vučićevića, oni su bili zajedno. Kad ja vidim, nema Bašanovića, šta je ovo?
I slučajno imam, tražim, kad vidim piše kurir na njegovoj televiziji. Reku, šta je ovo, mora da se posvađa sa njima, pa sad ovaj kurir. I pročitam. Drugo, komšinica mi kaže da kurir vaš ne može da se kupi. Samo po dva lista kriju ispod da prodaju. Pa je to moguće, Pa moguće, gospođo, čim nešto krenete da radite, ne daju vam jednostavno. Da. Morate da mislite kako svi misle, kako oni misle da mora da se misli. Da. I to je valjda ta demokratija na balkanski način. Ja ne mogu to drugačije da objasnim. A samo jednu stvar, kad ste rekli posle izbora izveštavanje o protestima, tada je ovo sve eskaliralo. Jednostavno, Kurir ima svoju televiziju koja ide na internetu. Imamo da. Neke emisije. Mi smo uživo pratili, radili smo emisiju analize izbora. Da. Tada su počeli protesti. Mi u studiju, ja sam bio u studiju, mi nismo znali šta se dešava na ulicama Beograda. Da. Tada su mi iz režije javili uključi kolegu koji je otišao. Znate koliko je to od naše redakcije? 100 metara. Au. Jednostavno to se čuje i vi morate novinarski, nešto se dešava. Da. Po Bogu, kao da je požar da. Ili da je bilo šta drugo, a ne protest povodom izbora, vi idete, to vam je posao. Mi smo otišli to da radimo, izveštavali smo svaki dan dok god je bilo izbora. Njima se to nije desilo, vi ne možete da prećutkujete nešto što se dešava jednostavno. Da. U ovoj Srbiji. I onda su počeli da nas guše, da nam tovare svaki dan neke poreske i ne mogu ništa da nađu. Mi evo danima postavljamo pitanje gospođi direktorki ove poreske uprave da nam kaže, jednostavno da nam odgovori kakav je to dug. Dajte, objasnite nam, recite koliko to dugujemo. Ne može da nam objasni. Neće da objasni. Eto, o tome se radi. A što se tiče gospodina Bašanovića, da vam kažem, jeste, Bašanović je bio tu, Bašanović je zaslužan. Tako je. Zaslužan delom što su osvojili vlast, jer je tad bila ta televizija Tako Sky je. Plus. Čovek je učestvovao u dovođenju ovoga Giulianija iz Njujorka, pomogao im, verovao je u neke stvari. Kada su se okrenuli, kada jednostavno više to nije išlo, po onim principima na kojima su se dogovorili, a znate šta su obećavali sve da će da promene? Brda i doline. Jednostavno, to više nije moglo da funkcioniše i sada smo svi ovde gde smo. A da vas pitam, to je još televizija Bašanovićeva? Jeste. E, dobro, da vam kažem još. Pre izbora podelio je, ne, nije dao po 5.000, ja imam 13.500 za 20 godina staža u PKB-u. Podelio, rekao je, ne može sad da deli pare, jer će naroda misli, jau kakav manipulator, po 5.000, nego će posle izbora da podeli, a ja znam da od toga nema ništa. Da bi narod glasao, a ste dobili mi tih 5.000? Ali što je glup ovaj naš narod. Pa ja ne mogu da verujem, moja sestra pa je glupa, ne mogu da joj dokažem neke stvari. Koji je ovom, on je celog života bio manipulator, najveći. On, Šešelj ga je naučio šta treba i kako treba. Što nisam u nekoj stranci, ja sam stara, ali sve znam šta radi, sve. To je najveći manipulator. Čim drugo, sad ovaj na Happy, pre nije ni išao, sad je glavni na Happy. Kukao je na RTS sinoć. Kako RTS ne može da sluša, jer čim uključi, on odmah priča o ovome, priča o onome. Pa sad će da bude u RTS-u smena, jer će da zatvori nešto, će da uradi. Potpisuje vam. Ne može on, ko nije za njega. Ne sme ništa da se kaže. Nisam videla goreg čoveka u svom životu. Jedva sam... O, gospođo, vi ga nagrdiste, nemojte više, dosta ste... Znate šta, evo, pokušavam, izvinjavam se, slušam vas ja, nego šaljem poruku ovom gostu što je trebao da dođe da vidim da se i on nije uplašio, znate? Ja se ne plašim. Ja stanujem kod VMA i ne plašim se. Ja bi, verujte, sve njemu u oči rekla. Zato što ovaj narod je glup. Znam šta je radio ovde na banjici. Znate što, zato što imate penziju 13.000, nemate šta da izgubite. 13.500. Jeste. 12, a ovi, gospođo, što imaju penziju 25.000, oni se plaše jer oni imaju šta da izgube. Znam ih bilo. Pa ja imam penziju samo malo, da mi nije ćerka u Kanadi, pa ja ne bi imala da živim. Ne bi imala da živim ja i muž, verujte.
nego je čerka otišla u Kanadu i zet, hvala Bogu da su otišli. Skoro su otišli, nisu videli ovde neku perspektivu i onda su otišli. Posle kukaju kada odlaze, normalno da odlaze. Pored, on ne zna šta će da jede, ovaj, danas ide, pa da li da doručkuje, da li da ruča, mislim se, da radi ja tebi 13.000, pa da vidim šta će da jede. E, da vam ja pokažem, gospođo, samo da mi ne ode, da mi ne pobegne ovaj kamerman, znači čovek neuhvatljiv. Da. Evo vam šema za pranje para u SNS-u, vidite ovo, kaže ovako, pod jedan. Evo ako hoćete, nije kasno, jeste penzioner, kao možete neke pare da zaradite, kaže ovako. Osoba se učlani u Srpsku naprednu stranku, da, to vam da. Je ovo. Da. Po dva, prvo postaje aktivista stranke, od nje se očekuje pre svega rad na terenu. Aha. To, recimo, lepljanje plakata, da, razgovori da, da, sa da. Ljudima, bla, bla, bla. Posle dokazivanja stranka toj osobi nalazi posao. Aha. Posao stranka može da joj obezbedi u javnom preduzeću, što je najčešće slučaj, upravi, ali i fabrici u privatnom vlasništvu koja je na toj opštini. Aha, pod da, pet. Da, da. Pošto osoba dobije posao preko stranke, dužna je da daje novac toj istoj stranci, uglavnom oko 10% mesečno. Aha. I pod šest, pored tih 10% mesečno, osoba je dužna da jednom godišnje da celu platu stranci. Boga mi ne dam ja platu. Postoje dve šeme kako osoba uplaćuje. Kaže, može ovako, kako se uplaćuje novac za stranku. Keš na ruke s popunjenom uplatnicom, član ili simpatizer dobija na ruke keš i unapred popunjene uplatnice sa različitim imenima i tako vrši uplate u stranci, ili sa računa na račun. Član ili simpatizer dobija uplate na svoj račun i sa njega novac prosleđuje SNS-u. Pod osam, funkcioneri SNS taj novac koriste za izborne kampanje, servisiranje armije botova, obezbeđenje skupova i pod devet, grube procene pokazuju da se ovako opere oko 2 miliona evra mesečno. A u majku. A šta je za nas, gospođo, 2 miliona evra? Šta je 2 miliona, ej, pa ja to mogu da sanjam, samo da sanjam. Ma ja bi to, gospođo, potrošio, ja mislim, za 15 dana. Zamislite, bila je neka fotografska radnja na uglu. Oni su to zakupirali, napravili SNS da je dolaze gosti, učlanjuju se. Pa ovde nas jure po banjici, ali ja stanem, pa im svašta kažem, verovali ili ne, svašta. Kako samo nemojte, gospođo, pa da se svađate, nije to rešenje. Pa taj Vučić, to je pravi kriminalac, pravi. Ali ipak, to su nam, da vam kažem, aktivisti SNS-a. Da. To su, koliko god se vi ne slažete sa njima. Da. To su vaše komšije. Možda imate i neke rođake tu, da, prijatelje, da. Pa kumove. Pa i sad zamislite, sve će ovo da prođe za nekih 4-5 godina, vi ćete da napravite neke loše odnose sa nekim. To je sve prolazno i glupost je. Da vam kažem, mi smo takav narod, stranke kada su na vlasti, one rastu. Čim ta stranka ode sa vlasti? Evo sad SNS ima 700.000 članova. Pa nekada je i DS imao, ne znam, mnogo članova, pa sad se ljudi stide da kažu da su tamo bili, jednostavno. A samo da vas pitam, tako će i SNS da prođe isto. Ovi su, od ovih se nećemo rešiti. Hoćemo, polako, bit će izbora, gospođe. Evo sad izbori u Beogradu. Ako ste rešeni, vi ste iz Beograda, jeli? Je, sam ovdje rekao da sigurno glasate, lepo. Pobeđuje. Nema... Neće Sinišo Malik da kandiduje, ima svog. Ma ne, pa jednostavno nema onda sedenja kući, fino, to će da bude jedna lepa nedelja. Pa ja uvek idem na izbore, i ja i muž. Spremimo se fino, ko u crkvu kad se ide, da. Ono, ode se lepo tamo, zaokruži se ja, svoj broj, što kružić bila, jedan da, okolo i to je Beograd, fino, znate. Pa on bi se šlogirao. Najelegantnije. Da, da, tako je. Da znate da moj gost koji je trebao da dođe sad, zna šta propušta... On bi sad, ja mislim, doletio, ali se uplašio čovek. Zato neću da kažem ko je. Da. Jednostavno, otku znam, povezat će ga pa će da kažu a, čoveče, i ti sutra nećeš moći da dobiješ neku funkciju. Kake ti Srbe iz regiona da predstavljaš, ne može to više, jer ti učestvuješ sa ovima što organizuju državne udare, što da. Pričaju svašta, što govore ne o nekom pranju para. Da njega. Zamislite vi to. Ništa ne sme da se kaže. Ništa. Ne meni bi bilo bolje da ćutim, gospođi, pametnije. Sve je potkupio. Sve. Nema od prvog do desetog, kod mene do 13. sve. Pa onda izveo da Srbija na dlanu, Srbija na dlanu. Verujte, 20 programa Srbija na dlanu. I sve, Vučić je najbolji. Vučić. Joj, evo, sad ćete da vidite vi, gospođo, kad meni Vučić ponudi neki posao dobar,
I ja krenem da se pravdam jedan dan ovdje u emisiji i kažem, znate šta, mene je oteo Zoran Bašanović i ja sam morao da pričam ovako sve. Da. Idem ja na platu neku lepu, da ja osjetim boljitak od ta 2 miliona evra mjesečno. Pa znate šta pričaju? Stalno govore, učlani se u SNS, odmah ćeš dobiti posao. Svi to pričaju. Svi. Još tera moja prijateljica ćerku da se učlani, odmah će dobiti posao. Znači da je istina. To sve što piše tu, to je istina. A kako da kupimo kurirka, samo 2 kurira? Kaže, ne može da se nađe, ispod ruke samo može da se nađe. Pa možete vi da mislite dokle je on, ali ko je on, ima sve organizacije, ko je, kakav organizator, koja otvaranja rada mesta, koji lažov, pa nemam reči, a ja ga samo pratim ga, nisam mlađa, matora sam, ali me živo interesuje dokle ide. Da sam jedva vas slučajno našla da gledam kurir, jao, obradovala sam se, svaku noć, svaki dan ja pritiskam i ovaj što je bio jedan, što je kritikovao ga. Sutra je Pink celu Vidojković, kako zove. E, zamislite, Marko Vidojković, jedan, dobro, više nije Marko Vidojković mlad pisac, ali jedan stvarno, da, ovaj, onako lucidan čovjek, brzo razmišlja, takav da. Je kakav je, znate, on da. Nema dlake na jeziku, priča sve i uvek je bio kontraš, pljuvao je po svakoj vlasti zato što mu se ne sviđaju, boli ga nepravda, takav je čovjek, panker, pobunjenik. Da. I odmah su ga okrpili na Pinku, odmah, te narkoman, te ovakav, te onakav. Jest. Ako ništa drugo, gospođo, bar je neuporedivo pismeniji od svih, ne samo koji rade na toj televiziji, nego koji se pojavljuju uopšte tamo. Da, da, da. Pa Željko Mitrović, kako koja vlast dođe, on uđe. Kako imperiju napravi ovdje. To je zato, gospođo, što je on pametan, a mi nismo. Da, glupi, glupi. A nema ni škole, ni ništa. Ma spustite, joj. Samo ovog Vučića kad bi sklonili, kako da ga sklonim? Ne mogu. Izborima, gospođo, samo izbori. Da, sinoć mi muž rekao, zatvori vrata. Ja sam ga slušala. Samo da im šta priča. Šta priča. Sve protiv, ovaj, sve, šta god da priča nešto kako će da radi i šta će, on mora da se osvrne na ove koji hoće da ga unište, koji hoće da ovo, pišu ovo, lažu. To su kriminalci, to su lopovi, pokrali sve, ma svašta je govorio. A što onda, kad imaju takvu vlast, što onda ne hapse te kriminalce koji ga napadaju? Ne. Šta je bilo, evo čisto, dali ste mi šlagvort, hvala vam za priču o onom atentatu, jeli, pripremanom u Jajincima. Našli su tobož neku zolju, neku municiju. Pa je neko govorio od ministara da je tu bilo nekih 90 plaćenih ubica, zamislite. Pa gde su? Zašto ih niste uhapsili? Ko je pokušao da ubije premijera Srbije? To su opasne stvari, ljudi. Ne možemo stalno da... Nama se to jednom desilo, ja ne volim da se zezam sa tim stvarima. Ako govorimo stalno vuk, kada se stvarno desi nešto, nećemo imati poverenja u institucije. Izigravamo jednostavno poverenje institucija. To su ozbiljne stvari sa kojima se ne treba igrati. Imali smo navodno prisluškivanje premijera u hotelu Crown Plaza. Ko je prisluškivao premijera? Da li su naše službe bezbednosti toliko nesposobne da ne mogu da utvrde, da puste takvu informaciju da je neko pokušao da ubije nekoga iz vrha države, da je neko prisluškivao vrh države i da niko ne bude uhapšen i procesuiran zbog toga? To je sramota ove države. Da. Država nije. Možemo mi da imamo realitije na raznim televizijama, u institucijama ne smemo da imamo realiti. Tako je. I tačka. Kako sam ovo dobro rekao. Jesi zadovoljan, Nuši? Zamislite, da vam kažem, na ovome Happy, ovaj Marić uopšte nije bio za Vučića. Tamo i vamo. Odjednom on je s Vučićem, svaku noć ga zove, zato što mu dozvolio da pušta taj reality. Drugo što ste rekli za to, da su mu namestili atentat, pa to je lažov. Pa onda da je dete ukradeno, pa se baš on stvorio tu. Pa sve radi, sve namešta, ne mogu sve ni da se setim šta on, koje malverzacije radi, to je mozak za to. Samo da bi ostao na vlasti. Nije to on, gospođo, on je dobar, nego ovi oko njega sve pokvareni. Pa nema veze, on ih skuplja.
Pa, a to je onaj klasičan izgovor, kažu, da. Za sve su govorili, on nije što loš, ali... Što je on ali... stavio ovu premijerku, na šta ona liči? A vidjet ćemo da vam kažem, ja isto to, svaka čast vama, ja uvažavam svačije mišljenje, ali što se tiče Ane Brnabić, mi još nismo vidjeli, ona se još nije pokazala praktično. Pa, te, pa ona kao premijer, do duše nije, nisu to neki bili ni rezultati u njenom resoru koji bi je baš preporučili, ali evo, ajde da sačekamo da bude korektno, da budemo korektni tih nekih 100 dana vlade, pa da kažemo, da vidimo šta je to premijerka uradila. Da. Ali šta ona ima da uradi kad sve ovaj komanduje? Eto, a pre vas jedan slušalac, koji se, gledalac koji se javio, on je rekao da, u stvari, da je u stvari ona glavna. Da ne komanduje predsjednik, nego da je ona glavna, da ona treba da završi neki posao, ali ne znamo koji. Ne, on je rekao, od kad je došla na tu funkciju, ja sam joj dao, sinoć je rekao, ja sam joj dao uputstva i sve sam joj rekao. On je sinoć priznao da je daje uputstva, života mi, ne lažem, ali to je sigurno, pa sve će on to da se pita, kak i ona, nema tu govora. A šta ste rekli, odakle vi zovete, iz Beograda, jeli? Ma odavde, kod VMA, imam kuću, tu imamo u dvorište. Aha, dobro, dobro, pa eto. Pa sam zvala zato što sam ogorčena, a srećan sam što vas ima. Pa dobro, da vam kažem, srećan sam i ja što vas ima, da nije vas, ko zna, ja bi zapenio ovde čitajući novine. Pošto me ovaj gost ispalio, nema, je ohladi mu se kafa. Dobro da ste me uključili. Ja sam, sedim ovde sat vremena i samo okrećem. Zovu ljudi stalno, gospođu, zovu ljudi. Da. I sa zdravstvenim problemom. Pa nek ide u Hercegovinu, ova što je pre mene se javila, pre ovog čoveka, pa Hercegovka, što je ona za Vučića glasala. Neka je, gospođo, svi glasamo po savesti, po slobodnoj volji svojoj. Da, tako je. Hvala vam što ste se javili i što ste nam osvežili emisiju. Pa... Jaj, da znate, i ja vam želim da tih 13.000 od penzije potrošite na najpametniji mogući način. Jaj, da znate, odem na pijac, potrošim 2.000, pa ne idem nekoliko dana. Nego eto, ćerka me pomaže. Šta vam, mnogo, mnogo ljudi koji imaju male penzije, deca pomažu. Dobra neka deca. Da, pa moja ćerka je dobra, stvarno. I zeti ćerka. Ona je završila fakultet. Profesor engleskog jezika i ovdje se zaposlila i zet je radio kod privatnika, kao isto završio fakultet, fon je završio. Pa vi ste srećni. U Kanadi se tražili ovi što za kompjutere i on je zbog toga otišao. I tamo imaju veću platu, sad su kupili i stan i sve. Eto tako. Baš mi je drago da sam se uključila i pozdravljam Bašanovića. I meni, gospođo, i meni, gospođo. Pozdrav za vas. Pozdravljam vašu televiziju i srećna sam. Eto, eto vidite. Ne trebaju meni gosti, javite se vi pa mi pomognete, odlično. Da vidim samo šta kaže ovaj govor. Evo sad mi čestitaju, o nije ovo. A dobro, znate šta? Ispalio me gost, ali nema, u stvari nije on možda svojom voljom, nego se čovjek ima funkciju, čovjek... Znate, kad mi vi kažete, hoćete da vidite nekoga iz vlasti, bliskog vlasti, ono. Evo, ja ih pozovem. Evo, jel vidite vi, dajte kameru ovdje, evo ga gost, evo. Evo mu je bubica, evo sve, čovjek se nije javio, evo kafa, ohladi mu se kafa, čovječe. Jednostavno, onda im neko kaže, a nemoj tamo, povezat ćete s njima, ko zna šta će posle da ti rade, posle se ti pozdravi sa svim funkcijama. Čovjek predstavlja, odnosno, trebalo bi da predstavlja Srbe iz regiona. Ja sam valjda isto Srbin iz regiona. Ja sam Jugosloven iz regiona, Srbin iz regiona. Pola Srbin, pola Crnogorac, pola Jugosloven. Ja sam tri polovine čoveka. Hvala vam na pažnji, hvala vam što ste se javljali, što ste mi pomogli da izguram ovaj sat vremena, da čujemo neke vaše komentare, neke vaše sugestije, da malo razgovaramo i o ovom kriminalu koji se dešava, jeli? A sad ćemo da pogledamo vesti. Sutra ću da budem ponovo sa vama. Opet ću da zovem neke goste, nadam se da ovi
da će ovi da budu hrabriji pa da će dođu da pričaju. Ne uvlačim ja sve ljude u politiku. Ajte, prijatno, idemo na vesti.